Evo nas ponovo u dnevniku, sada je na redu svlačenje. Ne znam na što ste vi pomislili, ja sam na pozorišnu predstavu, a imam čast i zadovoljstvo, razgovaram sa doajenom jugoslovenskog srpskog glumišta Jelicom Sretenović. Jelica, pre svega dobroveče, dobrodošli u naš grad, u naš studio. Dobroveče. Mnogo mi je drago da sam u Svilajncu. Davno sam nešto bila, nisam gostovala skoro kod vas, ali mogu vam reći da evo, posle ova predstava koju će vaša publika imati mogućnost da vidi večeras, je, Boga mi, obišla pola sveta. Znači, bili smo i u Kanadi, i u Australiji, i u Americi, i u Švajcarskoj, i u Crnoj Gori, i evo nas sada, i po Srbiji, naravno, a evo nas sada i kod vas, a spremamo se za Berlin. Predstava je opuštenje, tako je. U ovo vrijeme nekako zateknuto sve komedija gdje čovjek treba da dođe... A to je drama sa komičnim elementima, pa možemo da je podvedemo i pod komediju, ali vrlo je aktuelna i prosto je bezvremenska, zato što je tema aktuelna, to su muško-ženski odnosi koji su... Krize. Naravno, naravno. I a šta žene rade na sebi, pa sve rade to zbog muškaraca, vas. Šta ćemo, moramo. Tako da, ali svejedno ima i druge slojeve predstava. Ima i tu jedan sukob između tradicionalnog u Srbiji i ovog modernog. Gde smo sad mi trenutno? Pa mi smo negde između. Negde između. Da. Vi ste bili davno ovde kod nas, imali ste priliku na kratko da vidite našu novu salu. Ja oduševljena sam, mogu vam reći. Stvarno je, i baš sam sad uredniku vašeg Doma kulture udela komplimente. Jako je lepa sala, jako imate finih uslova i čujem i da dovodite predstave i da imate dešavanja. I to je velika stvar. Imamo i odličnu publiku, to ćete da vidite večeras. To se radujem, stvarno. Znaju pravila ponašanja, tu nema potrebe. I jedno čekaju, da vam kažem ovde. Možete verovati u Srbiji da se traži karta više za pozorišne predstave? Pa ja se radujem, pa naravno. Pa pazite, nije ni malo mesta, to je nekih oko 250 mesta, ja? Tako. Kažu da je rasprodato i to mi je drago. I ja stvarno, evo, se nadam da ćemo i mi uživati, a i publika sa nama. Mi smo uživali sa vama nekoliko decenija. Kad se vratimo unazad, imali te nostalgije kod vas? Čega se najradije sećate stvari? Pa nema nostalgije, znate šta. Pa druga je to i zemlja bila, pravo da vam kažem. Veća zemlja, naravno. Meni lepa, ona velika zemlja. I veći prostor bio, naravno. Sad je malo skučen prostor, ali ajde, snalazimo se, tu smo svoj na svome, pa... Ali nostalgije nema, zato što ono što je bilo da se vrati ne može, a sada je... Bitno je da ima posla, da se radi i bitno je da u sledećim godinama valjda odvoje malo više iz budžeta za kulturu. Za kulturu. Da, da.